Pa dobro, evo, okupili smo se ovde jednim lepim povodom. Pričali smo od juče do danas predveče o raznoraznim preduzetničkim temama, uglavnom iz teške i lake industrije, prodaje usluga, distribucija, IT-a, čuda. A sad idemo iz rubrike Glubac kaže nešto smešno. Tako. A sada idemo na kreativne industrije. Pa vidi, odmah da mi idemo sa prvim pitanjem. Čuda, šta si ti sve u životu uradio? Kad bi čovjek gledao sad tvoju biografiju i listo, vidi, mnogo više od nekih preduzetnika. Pa pošto smo mi ipak poslovna škola, jesi bogat čovjek? Ne znam šta su reperi. Šapunić, Boba ili... Kako se ti osjećaš? Pa, ne znam, nije mi to pitanje, mislim, bogat duhom. Pa mislim da, ako pogledam u proseku kako žive ljudi iz moje profesije, da ne mogu da se žalim, da sam zadovoljan. Zadovoljan sam šta sam uspeo da ostvarim u materijalnom smislu s obzirom na jedan specifičan put koji sam izabrao, koji je bio neklasičan put jednog glumca, s obzirom da nikad u životu nisam primio lični dohodak, platu, da sam u ranim godinama izabrao da idem nekim svojim putem, mogu da kažem da sam zadovoljan. A sad, to zaista reći bogat čovek... Pa ima ono, znaš, ima ovde... Srbija je siromašna zemlja, tako da mogu da kažem da, s obzirom na to što imam, mogu da kažem da... Kako reći, šta? Pa ima, ne, znaš što to pitam, ima ona čuvena priča... To je nezgodno pitanje, da li si bogat čovek. Kako da pitaš sad, koga god da pitaš sad na svetu, da li si ti bogat čovek? Pa dobro, to je takvo pitanje. Ja mislim... Bill Gatesa da pitaš da je bogat čovek, on će ti reći da. Drugi će se nećkati. Pa da, ali ja mislim za tebe, kad bi ja sad odgovarao u tvoje ime, a to je što je, ja bih rekao ja sam bogat čovjek. Ja mislim da stvari koje si ti uradio su nenormalno bogate. Pa da, ali kad kažeš za bogatstvo, onda se obično misli na materijalna dobra. Pa da, i iskustvena. Nije to šala. Znaš, recimo, ima ona priča, imaju tvoje kolege, da kažem, iz glumačke, sad da ne navodim tačno ljude, ali ima, recimo, iz biznisa. Znaš, kao da sam ja otišao u inostranstvo ili da sam ja bio, pa sad, kad bi tebi sad čovjek rekao, pa dobro, vidi da si ti otišao u onim mladim danima kad je bilo, kad si možda i razmišljao nekad na početku karijere da možda odeš u Hollywood ili nešto, jel bi se menjao za to? Jel bi ti palo na pamet da kao, da sam pre 30 godina? Pa otišao sam ja, bio sam posle Crnog bombardera i njegove premijere u Americi, bio sam 3 meseca u Los Angelesu i pošto je tada većina mojih prijatelja, kolega, ne mogu da kažem većina, ali veliki broj je otišao u inostranstvo, to su bile godine, znamo kakve, i ja sam tada proveo 2-3 meseca tamo pokušavajući da vidim da li bih ja tamo mogao nešto da uradim, da li bi uopšte mogao tamo da pronađem sebe, da li bi mogao da budem srećan, da li bi mogao da se bavim svojim poslom. I shvatio sam da ako bi eventualno tamo i pokušao nešto da radim u mom poslu, da bi to bilo povezano sa jednim nizom kompromisa koji bi u stvari doveo do jednog užasnog pada kvaliteta i rušenja svih mojih ideja i ideala i da bi uz taj napor koji bi uložio tamo da bi uspeo, ako bi taj isti napor uložio u Srbiji, koja je tada bila pod sankcijama, u ratu, okružena ratom, da bi sa istom tom energijom mogao više da napravim u Srbiji. I vratio sam se u Srbiji i sa tim iskustvom napravio u stvari svoju prvu produkciju, par meseci kasnije. Ja mogu da kažem u ime većine ovde, čekajte, sad ćete da date aplauz, ja bih mogao da kažem u ime većine, odnosno svih ljudi ovde,
da hvala ti na tome što si ostao da radiš ovde i što nas nisi uskratio tako dobrih ostvarenja koja su važna za sve nas. Sad može aplauz. Šta ti je najdraže? Znači, od svega što si producirao ili gde si glumeo, šta ti je bilo Ima nešto sa čim se najviše identifikuješ? Bih rekao, ovo sam ja. Prvo moram da kažem da ja teško mogu da, mi ovde sad pričamo o preduzetništvu. Ja moram to da kažem na samom početku da moja odluka da napravim kompaniju, da napravim produkcijnu kuću, producentsku kuću, nije nastala iz neke moje želje da ja napravim biznis. Postoji jedna priča koja je stvarno istinita, jako ovako sad kad se priča deluje romansirano. Naime, kada sam se vratio iz Amerike, onda je počela pozorišna sezona, to je bio septembar, oktobar 1993. godine. Mislim da je tada bila ta rekordna inflacija u svetskim razmerama i ja sam igrao jednu predstavu koja se zvala Život Jovanov, koja je išla na kartu više, bila je veliki hit, ja sam igrao glavnu ulogu i mi smo uspeli kao glumci da se izborimo da nas plate odmah posle predstave. Pošto već ako bi nas platili dok nam legne na račun i to bi se potpuno obezvredilo. Međutim, i sa tim honorarom koji sam ja uzeo odmah posle predstave dobio ovako gomilu dinara, ja, recimo, to veče sam imao neke goste koji su mi došli na predstavu, častio sam ih pićem i nisam imao dovoljno para da platim to piće, nego sam morao da dodam pare. I onda sam otišao sutra dan kod upravnika Zvezdara teatra i on mi je, i rekao sam mu, ispričao sam mu to i rekao sam mu da to brate, ovo nije normalno. Besmisleno, da je apsurdno. Znaš šta mi je on rekao? Da nije vreme za pozorište. Nije vreme za umetnost. I posle toga otišao sam do Nikole Koje i zajedno sa njim napravio predstavu Moja draga i samo 3-4 meseca kasnije mi smo napravili predstavu i sad nije umesno pričati o parama, ali reći ću čisto da bi uporedili stvar. Mi smo napravili predstavu Moja draga koja je isto bila hit i ja i on kao producent i glavni glumci te predstave smo zarađivali od 500 do 700 maraka po jednom izvođenju. Tako da to je bila jedna značajna pobeda i moja i njegova, meni bitna, ne samo što je to bila borba da mi preživimo, nego da dokažemo sebi da je svako vreme za naš posao. Ja sam tog trenutka imao 30 godina, ratno okruženje, rat traje, sankcije, beznađe i onda ti upravnik pozorišta kaže nije vreme za tvoj posao. Znači ja sad treba da menjam profesiju, da idem da, ne znam, švercujem devize ili da otvaram vulkanizersku radnju. I onda smo mi doneli, mislim ja sam donao tu odluku, pozvao Koju, mi smo napravili tu predstavu, tako da je to bio jedan jako bitan moment, verovatno jedan od najbitnijih u mom životu, profesionalnom, kada smo pre svega dokazali sebi da stvari mogu da funkcionišu i da ne postoji ni jedno vreme koje isključuje tvoju profesiju, da je to samo linija manjeg otpora ili neznanje, pokrivanje jednog neznanja, neprofesionalnosti. I tako je počelo. Godinu i po dana posle toga napravili smo film Lepo selo, lepo gore. Je li to bio prvi projekat Kobre? Da. Mislim, prvi projekat je bila predstava koju je ja napravili, pa smo uzeli firmu mog brata koja, zato se i zove tako... A zato sam te pitam što se zove Kobra, ali... Pa zato što je on imao butik koji se zvao Kobra i onda smo mi uzeli taj butik i ostade... A nismo menjali, mrzelo me da menjam. Pa ko bi menjao, to je komplikovano. I ostade kao da je neki indijska firma. Da, ali... Pa mogli ste da pravite one indijske, one... A da, tako su i mislili u početku da smo iz Indije.
Ali vidiš, kad se čovjek malo seti tih 90-ih i toga, tu je zbog tvoje preduzetničke inicijative i kojove. Pa tu je čitava jedna plejada glumaca dobrih, mahom iz tvoje generacije u početku, u stvari stekla prvi taj, da nazovem to ekonomskim terminom, ekonomski suverenitet. Da su ljudi mogli da nekako žive od svog posla i to jeste preduzetništvo. I da su te prateći i deleći sa tobom tu vrstu borbe i sudbine, nemali broj njih je uspeo da se dokaže i da u krajnjoj liniji preživi, jer to jeste preduzetnička uloga. Nekoga ko se podmetne. Posebno što je to bilo vreme kada je da kažem sad kad se prebacujemo na film, filmska produkcija je pre toga bila državna, faktički su bile sve državne firme i sve te producentske kuće su propale. Tako da je bio jedan brisan prostor i negde posle tog našeg, posle filma Lepo selo, lepo gore i posle uspeha i druge naše kolege su krenuli da tim putem da u stvari krče taj prostor i prave jednu novu kinematografiju. Tako da, hoću da kažem da je tu najbitnije da stvari to nije bio neki, ja mogu da kažem da je tu postojao neki nerv u meni za preduzetništvo, ali da je ipak osnovni motiv bio da nekako radimo svoj posao na dostojanstven način. I to je bila da možda se to nije desilo, da nije bilo rata, da nije bilo takvih okolnosti, ko zna da li bi krenuli. Da. Ali razmišljam sad dok te slušam, znaš, poređenje sa, da kažem, tvojom ulogom ili tvojom karijerom, to teško da mi mogao bilo ko od privrednika, od poslovnih ljudi da se pohvali tom količinom serijskog preduzetništva. I pritom, kad tome dodaš da je nemoguće napraviti neki film, bez obzira da li sad si glumac ili si još gore producent ili neko ko odgovara za ogromnu količinu i ljudi i uspeh toga, da se tu strašno ne daješ i ne trošiš. Znači, to je nemoguće otaljavati. A toga ima, sad kad bi tele pobrojimo, ima 20. Ovde nema niko ko je napravio 20 firmi. Osim možda... Pa ne može to tako da se... Osim možda eventualno Nebojše ili nekoga ko je imao tu vrstu, pravio tu vrstu konglomerata, ali to je nekako automatizovano. Ali ovo davanje nije šala. Pa da, ali mislim da ne može da se poredi. Ovde se ipak radi o jednom pre svega kreativnom ili da kažem umetničkom putu koji prati onda biznis. Mora da bude održivo. Da. Tako da nije to, teško je to uporediti. Tako da mislim da je to ipak jedan specifičan put koji ipak prati pre svega tvoje umetničko iskušenje i želju tvoju da nešto napraviš pre svega kao umetnik ili kao neki kreativan čovek. Ali tu je svaki projekat porođaj. To ne može... Pa jeste, ali to će ti reći svaki reditelj ili svaki čovek koji nešto stvara ili u bilo kojoj vrsti umetnosti. I svaka knjiga je porođaj, svaka slika i tako da... Koje ti je od te dece profesionalne najmilije? Da se vratim na to pitanje. Jao. To je stvarno najgore pitanje. Pa? Pa ne znam, kada bi pričao o ulogama, mogu bi da napravim neku tako, kao neki luk, da sam krenuo, ne znam, Sirogojno, Mladi partizan, pa onda Crni bombarder, buntovnik koji hoće menja svet, pa Milan iz Lepih sela, ratnik, onda ekser iz roda, umorni, mangup i na kraju ovim godinama tajkun. Pa zato sam te pitao to oko tog, da, ali ima negde, znaš, ne znam, mogo bi da bude neki zajednički imenitelj u tome koji bi se provlačio umetnost lova ili umetnost? Pare ili umetnost? Kako si se s tim borio? Si imao nekad da si odbio stvari zato što nisi u njih, rekao si ovo ja ne mogu da radim? Nisu u pitanju pare. Pa, kako bi rekao,
kad govorim o svom glumačkom poslu, tu je bilo dosta poslova koje sam radio zbog para, a kada govorim o ovom producentskom i rediteljskom poslu, znači kada ove stvari koje sam ja stvarao, sećam se jednog razgovora sa jednim mojim prijateljem koji je veoma uspešan biznismen i negde, to je bilo u vreme, ja mislim, Roda, ja sam dolazio nešto da mu, da ga molim za neko sponzorstvo i tako dalje, da me nešto podrži. I onda mi je on rekao, dobro, i pomogao mi, a rekao je, ajde, brate, kreni više da radiš, da praviš pare. Dosta je više ovo, nego ajde, kreni da praviš pare i kad napraviš pare, onda kreni da praviš umetnost. Međutim, ja mislim, i tada sam mislio i sada mislim da je to, nije baš tako. Da se to ne može tako podeliti, jer logično bi bilo ako se u Srbiji praviš nekom kreativnom produkcijom, da radiš neke jeftine filmove i serije koji su tako komercijalni, ne mnogo inteligentni, ne mnogo zahtevni i da prolaze kod publike i ako pogledamo i neke velike televizije koje su nastale privatne, uglavnom je to bio neki put. Jeftin program, ne mnogo inteligentan, da ne upotrebim neku drugu reč, i za masovnu upotrebu. I teško da kada se krene tim putem ti možeš da kažeš, dobro, sad sam zaradio pare, sad ću malo se bavim umetnošću. Ja mislim da to tako ne ide. Da ili radiš nešto iz svog stomaka i radiš to najbolje kako umeš, pa onda se boriš da to nekako napraviš od toga, ako možeš i biznis, da ti se to isplati. I moraš da veruješ, ja sam uvek verovao da koliko god ljudi misle da što su gluplje stvari, to bolje prolaze kod publike, ja sam verovao da i kvalitet prolazi kod publike. I da nisam podcenjivao nikad publiku i nisam išao za time da je publika, da je njoj samo potrebno da se kliberi, da se smeje, da gleda nešto jednostavno, da ih mnogo ne zamara, nego sam verovao da ako napraviš zaista dobru seriju ili dobar film, da će to publika znati da prepozna i da će gledati. I mogu da kažem da sam u tome uglavnom uspevao. Rode, Montevideo, Senke, Rode, skupio si ogromnu količinu svojih prijatelja i drugara. To bi bio kao neki, recimo, bi čovjek zamišljao, kao neku vrstu i socijalnog preduzetništva. Igrao si se sa temom koja je vrednosno vrlo zanimljiva. Bi mogo da zamisliš da je u nekim drugim okolnostima da neko rekao, pa mogli bi to da uvrstimo recimo u školski program, da se malo vrate ljudi, da se na neki primenjeni način ljudi podsete, naročito mladi, na vrednosti neke kojih bi trebali da se prisetimo. Ili je to neka vrsta subverzije da pokažeš da u stvari ajde ljudi da malo razmislimo, a da onda prosto kroz tu gledanost se malo utiče na to da se subliminalno ljudi sete a šta smo u stvari, ko smo i šta bi trebali da budemo. Pa ne verujem da sećam se kad smo počinjeli to da radimo, ne može kad se nešto tako radi da se krene iz neke teze. Krene se od neke priče, pre svega priče o prijateljstvu, jednoj generaciji koja je u tim godinama u kojima smo mi tada bili, koja se lomi, kojim putem da krene, gde da nađe sreću, gde da nađe suštinu. I onda tako se nekako nametne ta priča, pa onda i sve ovo što si ti rekao postane, ako je dobar, ako je dobra serija, ako je kvalitetna, ako je promišljena, onda ona zahvata više nivoa. Tako da ne polazi se, bar ja, kad sam radio, nikada nisam polazio od jedne jedine teze, nego pođeš od priče, a onda kroz tu priču pokušaš da napraviš više slojeva, koliko možeš da zahvatiš. Što više zahvatiš, to je bolje. A po kriterijumima, recimo,
kriterijumima gledanosti, isplativosti, održivosti, koja je od 1, 2, 3, 4 te serije poslednje bila najveći uspeh? Pa, Senke prve, one su uspele da se doguraju do prve naše serije koja je došla na jednu globalnu platformu na Amazon Prime i bile su regionalni hit. I plus su prikazivane u Rusiji i Bugarskoj, ja mislim i Grčkoj. Tako da, sa te strane, ako se gleda, to je možda najveći uspeh od... Generalno je sa serijama mnogo teže probiti. Sad ćemo da vidimo ove godine koje su pred nama, će pokazati da li će naše serije moći da se ustale na nekim globalnim platformama. Za sada to ide jako teško. Eto, Senke su bile prve koje su se probile do jedne velike platforme, ali još uvijek to nije ono što ja mislim da bi mi mogli da sa nekim kvalitetom koji ovde kod nas postoji, da bi mogli više da uradimo, ali to naravno nije samo pitanje kvaliteta, nego i određenih, kako da kažem, kontakata sa distributerima, skretanje pažnje na neku kinematografiju, na neku sredinu. Tako da je to sad, vidjet ćemo, mislim, ovaj svet platformi u mnogome olakšava tu komunikaciju sa svetom i tu leži naša šansa. A kako recimo može čovek unapred, to je za, da kažem, nas koji se bavimo ovim relativno predvidivim i racionalnim zanimanjima, kako uopšte može neko ko producent da isplanira? Ti sad kažeš, evo, ne znam, sad pravimo tu i tu seriju, sad radite ovu, ili tako, koliko razumem, u postprodukciji je ova o tome. Da, to je film i bit će posle serije. Kako, ili možete vi unapred da napravite neku vrstu anticipacije, budžeta, troškova, nečega da bi mogo kažeš vidi mi sad nešto kao poslovno planiranje neko, postoji to ili ne? Pa kako da ne? Različite su stvari. Kod filma, film je zaista stvar tržišta. I u filmu otprilike ti pokušavaš što od raznih fondova, znači Filmskog centra Srbije, nekih dilova sa televizijom, različitih fondova po Evropi, da skupiš te pare koje su, da kažemo, nepovratne. A onda u odnosu na to sada ti praviš procenu koliko film može da napravi u bioskopima i koliko ćeš ti, ako je neophodno, svojih para da uložiš i koliko ćeš da rizikuješ u odnosu na neku procenjenu gledanost. Kad su u pitanju serije, tu je stvar jednostavnija. Ti se dogovaraš, za sad je bar tako, i za sad ti ne zavisiš toliko od uspeha serije, više od toga da li si napravio dobar deal ili nisi, i faktički producenti koji dobro računaju odmah zarade u zavisnosti kako su spakovali seriju i kako su se dogovorili. Ali ima slučajeva, recimo kao što je bio moj sa Senkama 1, da ne izračunaju dobro i recimo ja sam sa Senkama 1 bio u minusu skoro 100.000 evra. Naime, nisam dobro izračunao, hteo sam da izguram kvalitet do kraja i samo sam se nadao da će serija uspeti i da ću uspeti da se izvadim u drugoj sezoni, što se na sreću i desilo. Da. Ja sam gledao ima sigurno 10 godina, sam slušao predavanje nekog producenta sa Broadwaya, koji se bavi isključivo broadwayskim produkcijama. Pa to je genijalna matematika koju oni koriste i formule koje imaju da znaju koji od onih njihovih produkcija će biti isplativi i da imaju te pondere da ovo može da gađa ovo, a ne znam, ovo može da gađa koju kategoriju. Mnogo zanimljivo. I sad kapiram da je ovde s iskustvom, da vjerojatno je tvoje sa rodama do danas je to iskustvo se značajno multipliciralo oko toga i šta to može prihodno da bude, a šta može troškovno, da čak prosto može bolje se organizuje, pretpostavljam. Pa uglavnom to zavisi od situacije kakva je, da kažem, na tržištu. Mi sada imamo jednu
dosta čudnu situaciju da imamo hiperprodukciju serija, koja, ne znam, meni se čini da ona nije toliko tržišna i da Srbija nema potrebe za tolikim brojem serijom, nego da je ona više proizvod utakmice između dva velika operatera. Aha. I da to, ako pogledamo i logiku da, recimo, jedan od tih operatera potpiše odmah 3 sezone, što nema nikakve logike. Da. Potpišeš prvu sezonu, pa onda vidiš da li je to uspelo, pa onda ideš dalje. Tako da mislim da opet, nažalost, ne odlučuje tržište, nego više odlučuju neke druge stvari. A šta misliš da može da bude epilog te hiperprodukcije? Pa ja se nadam da će kvantitet dovesti do kvaliteta, što se delimično i dešava, a stvarno ne znam, mislim da će potrajati, neće sigurno još dugo. Da, mislim, vidi, nama... Nema logike, nema tržišne logike da Srbija proizvodi 20 serija godišnje. Da. Ja mislim da sad sigurno ima jedno 3-4 serije koje su prošle tako da niko ih nije ni zapazio, a snimljene su i potrošene su pristojne pare. Da, pa dobro, ali ta industrija, filmska industrija je ozbiljno eksplodirala zadnjih 10 godina. Pa, televizijske serije su eksplodirale. Filmska industrija je čak u nekoj defanzivi, pošto bioskopi trpe dosta, posebno sad, posle ove korone, vidjet ćemo, to će biti vrlo zanimljivo, da li će bioskopi uspeti da se vrate u trku, pošto 1.5 godina su bili prazni i ljudi su se navikli da gledaju filmove na platformama i sad ćemo vidjeti da li će taj uopšte povratak u bioskope kakav će. Pa šta ćemo da radimo sad sa ovim filmom novim koji snimaš, jer on ide prvo u bioskope ili će odmah moći da se binđuje, šta je... Pa evo da, to je sad jedna zanimljiva situacija u kojoj se trenutno nalazim baš ja, evo, mogu da je podelim sa ovim skupom. Mi imamo, naime, mi treba da izađemo u septembru i mi imamo ponudu od Telekoma, koji je vlasnik serije, da izađemo na platformu odmah. Međutim, tim činom bi mi faktički zadali ozbiljan udarac bioskopima. I sad je tu pitanje da li treba da pobedi finansije ili ipak neki odnos prema poslu. Jer ako ugasimo bioskope, mi ćemo sutra zavisiti od dobre volje jednog ili drugog operatera. A bioskopi su ipak neko naše tržište na koje mi možemo da izađemo uvek. Znači, Lidl... Kao što plivači mogu da izađu na... Lidl i Delez, to je ta ideja. Znači, ulazimo da zavisimo od 2 velike korporacije, od njihove dobre volje, da li će oni hteti da rade sa nama. A ugasili bi jedino što je ono gde mi prirodno pripadamo, a to je napravili smo film, puštamo ga u bioskope, narod želi da ga gleda i to je to. A šta su, recimo, neke druge zemlje uradile u tom pravcu da sačuvaju... Pa za sad su se svi opredelili, nijedan veliki film nije dat platformi. James Bond je imao nenormalnu ponudu, ja mislim, od svih platformi, od Netflixa, Amazona, HBO Maxa, Disney je napravio svoju platformu i nisu, sad sam zaboravio, ali neka je nenormalna cifra koju verovatno oni ne mogu da zarade u bioskopima, ali nisu ipak, želeći da sačuvaju taj segment koji se zove bioskopska distribucija, tako da mislim mislim ja u ovom poslu imam partnera u Tomi, koji nije iz filmskog biznisa, tako da moram prvo njega da ubedim da su bioskopi važni, ali mislim da ćemo ipak doneti odluku da idemo u bioskope. To si spomenuo oko partnera. Jesi projekte uglavnom radio partnerski ili si uglavnom radio samostalno? Kako kad. Vrlo često sam radio partnerski. Nemaš problem sa tim da se sa drugim... Ne. Nemaš tu vrstu sujete, moram sam. Ne.
Šta ti je najveći uspeh u životu, kad bi te sad čovjek pitao svašta sam radio, svašta sam bio, sa čim si najponosniji? Pa, video sam da ćeš to da me pitaš, pa sam baš razmišljao. I ne znam, sad mislim, nije demagoški, ali zaista ja sam najponosniji da sam uspeo u celom ovoj svoj nezgodnom poslu da sačuvam porodicu, da sam u braku 25 godina, da imam 2 divne dece i divnu ženu, tako da je moj najveći uspeh moja žena. Pa bravo. Ne, stvarno nije, iskreno sam razmišljao šta je, nije da zvuči malo ovako patetično i demagoški, ali stvarno to mislim. Uopšte ne zvuči, to nije uopšte mali uspeh za bilo koga, to zna svako ko je dugo godina u braku. 25 godina braka, nije... Da, nije šala. Ali kako to recimo čovjek da objasni, da sad mi sedimo ovde i ti si modern, ti imaš i te levičarske neke, mada sam ja tebe celog života doživljavao kao tvrdu struju, a ti si sebe više nekako kao na levu stranu. A mi živimo u vreme gde je sve kraće. Firme kraće žive, roba kraće traje, nema više kupio sam Boschov frižider ko što su moji roditelji kupili 66. pa smo svi ponosni bili što frižider traje 25 godina. Znači sve je skraćeno, rok trajanja svega, osim šlarafijinih dušeka koji daju 10 godina garancije. Kako gledaš na to? S jedne strane mi smo ponosni i slavimo to da smo opstali dugo u bračnoj zajednici ili u braku, a sve ostalo je skraćuje. Sve kraće. Kakav je to fenomen? Pa ne znam, ne mogu ja to sad da globalizujem i da ljudi su različiti, to je pitanje... Ceo trend ide na to da je sve jednokratno. Znači mi kažemo... Dobro, ali mi smo još uvek jedna, ako ima nešto dobro, mislim, ima dosta dobrih stvari u Srbiji, ali sigurno jedna od dobrih je da taj tradicionalizam još uvek postoji. I koliko taj tradicionalizam zna nekad da bude konzervativan i da nekad malo vuče i da bude retrogradan, opet on ima i nekih svojih dobrih strana. I recimo sa te strane, pošto sam ja sam poreklom Hercegovac i meni su kad sam bio mali rekli Hercegovci se jednom žene. I ja sam to zapamtio. To je to. Tako da... Pa čekaj, ali daj mi sad da pojasnimo to isto, to je zanimljivo pitanje, to levičar ili tvrda struja. Šta se bori u tebi? Kakva je to dijalektika? Pa ja sam, kad kažem prvo meni je ove desnice stvarno dosta. Po celom Balkanu, taj primitivni nacionalizam i taj tako indukovani nacionalizam, prvo sa te strane mi smeta desnica. Sa druge strane, nekako mislim, ja sam odrastao na tim levičarskim idejama nekog pravednog društva. Ljudi često pojednostavljuju levicu, kažu, aha, ti si neki levičar, a voziš, ne znam, BMW-a. Pa kako, mislim, nije suština da su levičari siromašni ili da se bore za siromašno društvo. Levičari se samo bore da budu manje razlike u društvu, da nema toliko siromašnih. Nema problema, naravno da ljudi treba da budu bogati, ali ne treba da... A mi smo nekako utrčali u taj divlji balkanski kapitalizam još koji je napravio te ogromne razlike između siromašnih i bogatih, a onda na to kada se doda taj nacionalizam, pa ta neka mržnja, ja ne znam, ja mislim, nisam vidio baš levičara koji mrzi, a desničare sam čuo razne iz kojih kulja mržnja. Tako da sa te strane, a pritom ne smatram da sam anacionalan. Naprotiv, vrlo sam nacionalan. Nema anacionalnih Hercegovaca. Da, tako da, eto, nekako mi je desnica, previše ima desnice u ovom društvu. Previše. Nekad je bilo možda previše te lažne levice, a sad ima baš previše tog desnog. Levica naravno luta, nema neku
nije naša neku svoju vertikalu, ne samo kod nas, nego i u svetu, ali opet nekako vidimo da ipak društva koja su napredna, oni nekako smenjuje se, malo ode na levo, pa malo ode na desno i tako se ide dalje. A kod nas nekako ovo desno mnogo se ukorenilo i nekako pustilo je pipke svuda i prosto ja ne znam. Ja ne znam da si recimo ikad o tome recimo u javnosti razgovarao ovo sad što pričamo, ali da ti je na primer da te SPS pitao, vidi ti stvarno sviđa mi se kako razmišljaš, ti si naš čovek. Dobro, ali SPS nije levica, ma daj. Ne. Kaka je SPS levica? Pošto ja znam... Mislim, neću da kažem da tu u početku samog stvaranja SPS-a nije bilo nekih levičara, ali to se vrlo brzo pretvorilo u jednu pragmatičnu firmu koja funkcioniše u svim sistemima. Pa evo sad vidimo da polako po tvom osmehu vidim da mi ulazimo na jedan teren... Sad bi mogao da otvoriš ovaj rum, pošto smo krenuli... Šta je? Znam da se ti čuvaš politike, ali sam si krenuo, ja nisam. Ne, ali jesi ti angažovan umetnik? Možeš čašu da mi dodaš? Da. Mislim, uopšte ne znam, angažovan umetnik, to mi zvuči tako nekako staro, ali recimo to može. Pa ne, ali ja nekako mislim da... Što je dobra boja. Mi živimo u društvu koje ima mnogo problema i da nekako ne može javna ličnost zato i jeste javna ličnost. Da prosledim flašu u publiku. Možeš to, ti si domaćin, nisam ja. Da ne može javna ličnost samo da kaže ok, ja razumem da nismo svi isti. Ima ljudi koji prosto ne interesuju ih te stvari, bave se samo svojim poslom. Ali ne možeš neke stvari da prećutiš, posebno kada se dešavaju, kada vidiš nepravdu. Ne možeš da oćutiš nepravdu. Ma to se famozno vidi u tvojim serijama, to je meni najveći... Pa da, ali ne možeš i kad te neko pita da kažeš, pa ne mogu ja se bavim politikom, znate, mislim, ja se ne bavim politikom i niti ću se ikad baviti politikom, ali ne mogu, moram o nečemu da imam mišljenje. Da, ali može recimo... Ako vidim neku nepravdu, ako vidim da te neko pravi budalom, ako vidim da te neko pravi glupim i da te podcenjuje, pa ne mogu na to da ćutim. A pritom ljudi očekuju da im ja to kažem. Ne mogu sad da kao se pravim toša i sad kao, pa dobro, ja samo se bavim umetnošću, baš me briga. Pritom, stvarno, ovo nije da ja sad prozivam druge. Zaista ja poznajem ljude koji su operisani od politike i nekog društvenog angažmana. Ima i takvih, zaista. Ali ima ih i onih koji imaju mišljenje, ali neće da ga kažu javno, prosto, da ne bi imali problema. Da, ali ti, na primer, i u svojim poslednje 3 serije koje su, šta je to, zadnjih 10 godina ili možda malo više, 10, 12, ne znam kad su Rode beše bile 7, 8, nešto tako. One su sve ozbiljno društveno angažovane na jedan suptilan, fin način. Ajde, živjeli. Živjeli. U stvari, šta vama... Flaša je ovde. A ljudi gledaju, pa nije ovo baš fair, ali dobro. Pa ja molim produkciju da može da prenese flašu. VIP gost. Ja bi recimo dao politički korektan odgovor u takvim situacijama i rekao bih, na primjer, pa sve sam vam rekao, pogledajte samo, evo, vi imate tu i tu epizodu, pa tu vam se kaže. Ali malo ti je to. Pa ne znam, ja sam nekako... Sad stvarno ne bi volao da se pretvorimo ovo u društveno-politički razgovor, ali možemo. Mislim, nemam ništa protiv. Ja sam nekako dosta cenim svoj narod. I to sam pokazivao i u svojim serijama i filmovima. I onda kada vidim nekako da se on iz dana u dan doživljava određena poniženja tako što ga sa malih ekrana, sa medija prave budalama, onda se nekako razočaram. A neću da se razočaram. Mislim, neću da uđem u pozne godine i da budem razočaran u svoj narod. I onda
me to tera da pričam ovakve stvari. Da ako mogu probudim kod ljudi ne politički angažman, nego prosto da ne dozvole da ih ponižavaju, da ih prave budalama, da ih prave glupima, da mislim, ljudi to neverovatno vide, od onog čoveka koji prodaje paradajz na pijaci do vrhunskih intelektualaca. Onako, neki vide malo šire, neki vide malo uže, ali prepoznaju to. Ali iz nekog čudnog razloga ćute. Da, a misliš da se više ćuti nego ranije? Zašto? Pa sad ne znam, to je kompleksno pitanje, moguće da su ljudi... Pročitao sam skoro da, ne znam sad čije je to izreka, da kada se ljudi obasipaju svakodnevno lažima i kada je stalno, i oni i znaju da su to laži, onda prestaju da veruju istinu. A kada prestanu da veruju istinu, onda izgube želju da nešto promene u svom životu. Jer se sve relativizuje. Nema više ovo je istina, ovo je pravda, ovo je nepravda. Kad izgubi te kategorije, istina, laž, pravda, nepravda, onda on počinje da se predaje. I zatvara se ono što meni ljudi obično govore, pa ja imam neki svoj mikrosvet, u njemu živim, imam svoje prijatelje, kumove, rodbinu i tako. Ne gledam televiziju, gledam da ne čitam, mislim, isto to radim i ja. Isto to radim i ja, ali eto nekad, kad me tako ljudi poput tebe provociraju, onda ja moram da pričam. Pa ovo je bila lagana, nežna provokacija, samo da vidim do koje mere možemo. Ti si vidi, ti prvo nisi prvi put ovde, ti si ovde već, ako se nadam, treći put i ovo je prvi put da imamo... Svaki put kad dođem ovde izađem u Srpskom telegrafu, tako da očekujem i sad. Ali razlika... Očekujem i sad da ću da... Razlika između... Ako nastaviš ovako. Razlika između... Izađem i u Blicu. Razlika između Onomad i sad je što sad ima i onaj objektiv, pa možeš i tamo da izađeš. Pa dobro, to ne računam, kažem, da i u politici izađem. Šta ti je najveći poraz u životu? Pa eto to. Ima negde gde si poginuo? Pa poraz mi je upravo to, evo sad što pričamo, što pripadam generaciji koja je ovakvu Srbiju ostavila svoje deci. I što nekako, mislim, na tom društvenom planu svako od nas je uradio pojedinačno nešto, ali eto, mi glumci, recimo, se još nismo izborili da primamo reprize. Nemamo nemamo pristojno udruženje, profesionalno udruženje, da se izborimo za neka svoja prava, a ne tako da nas po novinama prozivaju. Evo, malo, pa imamo neke afere vezano za ljude iz moje profesije, niko se ne oglašava, ne postoji nijedna profesionalna organizacija gde mi kažemo svoj stav. Tako da na svim segmentima nekog društvenog delovanja sam ja lično i kad sam pokušavao nešto da uradim, uglavnom doživljavao poraz. Dok, eto, negde profesionalno, ne znam, profesionalno je to jako teško reći. Rekao sam na početku razgovora, recimo, film Rane je, mi smo bili na ivici, trebali smo da bankrotiramo posle tog filma, bili smo u ogromnom minusu, a taj film je jedan od najznačajnijih filmova 90. godina. Tako da u ovom poslu je jako teško reći šta je uspeh, šta je poraz. Ako gledamo kakav film, napravili smo dobar film, ali loš biznis. Pa smo se onda vadili sledećim filmovima. Tako da tu ne bi mogao u profesionalnom delu da kažem, da izdvojim neki projekat, da kažem to je neuspeh. Da, ali pošto ovde ima i nekoliko ljudi koji su naša generacija, iako je dosta, su mnogo mlađi, što ti misliš da bi naša generacija trebala da ima, da kao se osjeća odgovornim, kao ostavljamo mi, a mogli smo više i bolje, kad s druge strane svi smo mi rođeni i odrasli u neko vreme gde je važio potpuno drugi sistem i vrednosti i načina života i rada i onda se potpuno promenio. To je kao da si, ne znam ja, prešao iz nekog operativnog sistema računarskog u neki potpuno, prešao si na Windowse,
a mi smo morali da se prilagođavamo, a onda se sve u suštini vrednosti sistem raspao, pa se onda posle ponovo zidao. Ja ne znam što bi mi morali da kažemo, ja samo mislim treba da razumemo da se toliko se stvari promenilo, da je normalno da dok se to ne složi kako treba, treba vreme. To ne može kao sad smo mi, vi ćete da napravite udruženje ili će sad da neće, mi prolazimo sve dečije bolesti. Možemo, ima i drugih naroda koji su prošli tu tranziciju, pa nisu im najbolji predstavnici generacije Vučić, Dačić i Vulin. Neću više. Staje. Kad ćemo da gledamo... Daj nešto glubac, daj nešto smešno. Kad ćemo novu pitanja iz publike, kad ćemo novu sezonu Senki da gledamo? Pa evo, počinjemo da pišemo sad ovog leta, tako da ja mislim da ćemo sledeće godine, znači 22. snimati. To nam stvarno treba, svima. A što ne bi sa nekoliko pitanja presekli, malo da vidimo? Evo ga profesor Ljuba Mađar, molim. Poznato je da je pitanje državne podrške umetnosti, uključujući i kinematografiju, uvek bilo aktuelno, u većoj ili manjoj meri. Da li je ispravan moj utisak da je u socijalističko vreme podrška umetnosti, uključujući posebno kinematografiju i sve što je sa njom povezano, bila znatno veća nego nakon propasti socijalizma? Apsolutno ste u pravu. Da, u socijalističkoj Jugoslaviji je bila ogromna podrška i generalno, apropo levičarstva, bar u onom socijalizmu koji ja pamtim, a to je socijalizam iz 70-ih, 80-ih godina, mnogo se više davalo i novca i obraćala pažnja i gajile su se vrednosti i mnogo se više ulagalo i nekako afirmisala i kultura i obrazovanje i prosto je sistem vrednosti bio drugačiji i ja kad tako imam nekad prilike da držim neka predavanja na nekim fakultetima, onda ja kažem studentima da nažalost ja spadam u onu generaciju koja je pamti bolji deo života kad je bila mlada. Jer meni su vrednosti koje ja pamtim iz socijalističke Jugoslavije i to društveno uređenje koje ja pamtim je mnogo pravednije i bolje bilo nego ovo danas. Prosto se tako namestilo da sad bi kolega rekao da je tranzicija i da mi treba da idemo ka boljem društvu. Ne, samo slušam tebe i profesora Ljubu. Prvo kako ti profesor Mađar namešta pitanje, a onda kako ti odgovaraš. To je... Ne, ali zaista je tako. Ja ne mogu da pričam o periodu 50-ih, 60-ih, o progonima, mislim... Pa znaš kad bi ti mogao da snimiš Senke u doba socijalističkog, samoupravnog socijalizma u kome smo živjeli? Ajde da budemo realni. Znači, pa dobro, ne možemo tako, ali... Nijedna od tih tema, mi ništa nismo znali. Uspeh Senki da je rađen u ono vreme, mi danas ne bi imali potrebu da objašnjavamo deci o ko su bili... Dobro, to je sada ako banalizujemo stvar. Pa nije to realno. Profesor je pitao za ulaganje i za odnos prema kulturi. Ja sam odgovorio da je odnos prema kulturi bio mnogo afirmativniji i u novčanim sredstvima veći nego danas. Ali nije bio slobodan. Ja nisam završio, da ja nastavim. Postojala je, međutim, jedna druga činjenica o kojoj se mora voditi računa, a to je da je bilo toga u manjoj ili većoj meri političkog diktata i političkog uticaja. Pa nego šta? A nije bilo 80. Ali, s druge strane, snimljeni su neki filmovi koji su
neverovatno slobodni, čak bih rekao. Crni talas, na primjer, je bio moguć u to vreme, tako da će ostati još dosta da se razmišlja o tome kako je taj režim postupao prema ne samo kinematografiji, nego prema kulturi u celini. Ali to je prvi deo mog pitanja. A drugi deo, u ovom postsocijalističkom periodu mogu se razlikovati 3 podperioda. Prvi je takozvani, uslovno rečeno, dosovski period, ajde da kažemo od 2000. do 2008. Onda ima onaj period krize, to ćemo preskočiti jer to je neuporedivo sa svim drugim godinama. A onda imamo period od 2012. sa Vučićem, sa Vulinom i sa ostalim dostojanstvenicima. Pa mi ne pričamo ad hominem, profesor, pričamo načelno. Ne, ja to koristim samo da bih naznačio o čemu se radi. Inače, neću ni ja ad hominem. I bio je onaj period od 1991. do 2000. Dakle, 3 podperioda. Posljednja decenija 20. veka i onda ovaj period od 2008. i sadašnji period od 2012. nadalje. Kad je bio najpovoljniji odnos prema kinematografiji, kako ga vi doživljavate? Profesore, kompleksno je pitanje i neverovatno je da moram da budem pravedan. Recimo, 90. godine bilo sve u rasulu, ali mi smo tada napravili najbolje filmove. I ja sam to pričao jednom ovde na jednom forumu, kako je 90. godine, ali to ja ne bih pripisivao toliko Miloševiću, koliko pripisujem ljudima koji su još imali u svesti socijalizam. Recimo, mi smo tada radili Lepo selo, lepo gore, nije bilo firme koja je nas odbila za sponzorstvo. Nije postojalo, pomogli su nam makar nešto, jer su iz socijalizma i tog vremena, 80. godina, imali da treba da pomognu kulturu, da treba da pomognu umetnost. Onda je došao dosovski period koji je, nažalost, bio najgori. Zato što su došle velike korporacije, tranzicija, kupovina, i njih je baš bilo briga sad za srpski film, ili sad će nešto, ili za muziku, ili ne znam, za pozorište i tako. Bilo je vreme da se popravi EBITDA za prodaju. Jeste. I to je, nažalost, period kada nastaju, kada prosto je tranzicija i iz tog perioda imamo najmanje dobrih filmova. I onda dolazi ovaj period koji sada živimo, gde, moram isto da kažem, je ova vlast odvojila najveću cifru za kinematografiju. Međutim, i to je bilo, mi smo se taman poradovali, međutim, onda dolazi sad taj drugi period koji posljednje 2 godine, gde oni sada, naravno, kažu mi smo dali pare, ali morat će da se snima otprilike ono što mi kažemo. A to su malo patriotski filmovi, pa ne znam, filmovi o Oluji, Košarama, šta ja znam, Jasenovac i tako dalje, što ja nemam ništa protiv da se ti filmovi snimaju, samo ako oni budu dobri. I ako su konkursi pravi i ako se onda stvarno najbolji ljudi dođu da rade te filmove, a ne ljudi koji su, jel da, bliski određenim strukturama. Ali u svakom slučaju, sada da ne širim odgovor, od tako bi podelio i sada postoji novac za kinematografiju. Postoji novac za kinematografiju i jedino što se možda on ne deli na najbolji mogući način. Hvala ti. Imamo vremena za 3 neka ubitačna pitanja. Teška po mogućstvu. Dobro večer svima. Đorđe Petrović. Pitanje za gospodina Bjelogrlića, ako bi morao, recimo 3 najvažnije životne i poslovne lekcije, da izdvoji šta bi to bile i vrednosti koje pokušava da prenese na svoju decu. Šta je bilo prvi deo? 3 najvažnije poslovne i životne lekcije koje ste naučili.
Pa evo, ja mislim da sam ih negde provukao kroz odgovore na Srđanova pitanja. To je pre svega, ja mislim da koliko god da je situacija kod nas promenljiva, nekad je teža, nekad je manje teška, nikad nije bila laka u Srbiji. Situacija moja je lekcija i nešto što bi rekao deci, da uvek, i to sam i rekao moje deci, da probaju i koliko god mogu da sreću i poslovnu i privatnu nađu pre svega ovde, u Srbiji. Da ne idu u inostranstvo. Moje iskustvo je da je teško naći, možda se mirnije živi, možda se lakše radi u inostranstvu, ali da pre svega pokušaju da to pronađu ovde u svojoj zemlji. I druga stvar koju bih rekao, to je, mislim da često ovde, i o tome sam pričao, ljudi potcenjuju narod, potcenjuju obične ljude i to je nešto što mi strašno smeta i to bi voleo da se promeni. Voleo bi da malo više uvažavamo, da se manje delimo na prvosrbijance i drugosrbijance, nego da nekako tu razliku smanjimo i tu pre svega mislim da i elita ima jednu veliku obavezu da prigrli taj neki drugi deo Srbije, da ga pomazi, da ga približi sebi, a ne da ga prezire. Jer kad se desi ta velika pukotina, onda stvari ne idu dobro. Eto, to su otprilike neke stvari. Dobroveče, ja sam Veronika, hvala na jako lepom razgovoru, pre svega Draganu i Srđane, naravno, na vođenju. Dragane, imali ste fenomenalno, krenuli ste sa svojim najvećim uspehom, a to je vaša supruga, koju ne poznajem, ali sam sigurna da je izuzetna osoba. I mislim da je pitanje bio vaš najveći neuspeh ili poraz, a da je to što ostavljate Srbiju ovakvom kakva je. Da li, i onda smo umeđu vremenu čuli i dosta o vašem levičarskom stremljenju da se smanji nejednakost, zatim i o borbi da se izborimo za pravdu. I onda imam osjećaj da je nekako tu neka velika dihotomija, neki veliki kontrast između onoga što radite i tvrdite između onoga što gledamo u vašim serijama. U vašim serijama ja, a pretpostavljam i dosta još ljudi, u ženskim likovima uglavnom vidim kučke, kurve, nedostojne osobe. Neko ko je tu hladnokrvno proračunat. Danas smo pričali imali smo par komentara o tome kako može žena da to prinese u biznisu. Kod vas u vašoj struci imamo jako loše stvari koje viđamo kroz medije, pretpostavljam i van medija koje nisu toliko javne. Da li se osjećate odgovornim za to kako se žene prikazuju i ako da, kako planirate da to promenite? Da li ćemo možda gledati seriju o Jelisaveti Načić, o Kseniji Atanasijević, o Milunki Savić, o Nadeždi Petrović ili ćemo možda i dalje da gledamo nedostojne osobe? Pa, evo ovako, prvo odgovorit ću vam na drugi deo vašeg pitanja. To što ste rekli da vidimo u mojoj profesiji razne afere, mislim da je to samo zato što je moja profesija vidljivija. I Me Too pokret je krenuo iz Hollywooda, a nije krenuo iz, ne znam, mašinske industrije ili nije krenuo iz medicine, nego prosto je vidljivije. Kod nas, eto, kod nas čak nije krenuo ni od moje profesije, nego je krenuo od jednog predsednika opštine iz Brusa. Pa je onda se nastavio sa time. Tako da ja mislim da to što ste rekli, vi ste potpuno u pravu i ja sam jako srećan da se te stvari otvaraju, ali se ne bih složio s vama da je to specifikum moje profesije. To je, ja mislim, opšte prisutno u našem društvu. Šta više, mislim da je mnogo više prisutnije u nekim drugim strukturama nego u mojoj profesiji,
samo što, kažem, je to vidljivije, ne samo kod nas, nego i u svetu i prosto tako je krenuo i ceo pokret. Što se tiče tretmana ženskih likova, pa ne bi se potpuno složio sa vama. Ja sam primio kritike za Senke 1 da su ženski likovi, eto da kažem, malo seksistički tretirani. Ja nisam tu potpuno saglasan, ali primam tu kritiku. Već u Senkama 2 sam se potrudio da značajno se pozabavim više ženskim likovima, imajući u svesti tu kritiku. Ali, eto, srećom imam ćerku koja sad radi jedan dokumentarni serijal o rodnoj ravnopravnosti, tako da sve moje greške će, nadam se, ona ispraviti. Evo, kad smo kod dece, porodični biznis, jel planirate neko nasleđivanje, jel se vide neki tragovi, naznake da bi neko krenuo Ćaletovim stopama? Pa moj sin je upisao glumu i počeo je da igra u pozorištu, 2. godina je Fakulteta dramskih umetnosti, tako da svakako, eto, bar sa njegove strane, postoji, znači, nastavak tradicije, da li će ući i u ove vode rediteljske, producentske kojima se ja bavim, to ne znam, ali svakako nemam, piše vreme vam isteklo. To je tebi isteklo vreme, ne? Meni isteklo vreme. Pa nama. Nisam razmišljao o tome, ali svakako bi voleo da nešto što sam napravio, mi imamo, napravili smo u Barandi, tako iz tih projekata je nastao jedan mali studio koji, eto, raste. Sad imamo problem, baš kad je taj studio u pitanju, on se nalazi u centru Barande, mi smo tako od jedne stare prodavnice i od nekog imanja napravili sad taj studio. Međutim, odmah tu pored nas je jedan čovjek koji je sad malo više ga voli vlast nego mene, napravio farmu krava. I sad mi imamo studio koji treba se razvija i farmu krava, pa ćemo da vidimo ko će pobediti, da li farma krava ili studio, pa bi volao taj studio nekako da ostane i deci mog brata ili Alekseju, a evo i Mija se bavi nekom, počela je, radi tu seriju o rodnoj ravnopravnosti i ona pokazuje neki afinitet prema nekom javnom nastupu, nekoj produkciji, tako da bi volao da, što ti kažeš, porodični biznis, da ostavim nešto u legat svoje deci. Pa dobro, ne, mala digresija oko krava, pa možda jedno pitanje. Kusta ima gore, pušta Mozarta ovim kravama što ima gore u štali. Da. Znači, i kao navodno daju više mleka ako slušaju Mozarta. Možda bi ti mogao da se raspitaš da li ima neka muzika koja bi mogla u kontru da deluje. Pa moguće, nema jedino problem što taman kad recimo mi organizujemo scenu i taman da lupi klapu, čuju se krave kako buču i onda mi mora napravimo pauzu, ali dobro, to su te pikanterije. Pa to je... Eto, nisam ni ja morao da pravim u selu studiju. Mogao sam negde u Beogradu. Rusi imaju neki izraz kad je tako nešto, kad se neko tako žali pa kaže, a kamu si čas ljehko, kao nikom nije lako. Da, ne, ovo sam samo ispričao kao jedan, eto, prosto tranzicioni problem. Da. Jel imamo još neko pitanje? Iako je vreme isteklo. Dobro večer, Dragane. Za poslednje pitanje, ja bih vas pitao koje su najveće razlike i benefiti poslovanja sa korporacijama kao što je, na primjer, Amazon i poslovanjem sa državno-državnim ili ti državno-privatnim firmama u našim granicama i u našoj Srbiji. I šta biste izdvojili kao najveći benefit nekom globalnom accessu i globalnom marketu koji vam pruža neko kao Amazon i streaming servisi na kojima potencijalno ćete biti i u budućnosti? Pa, teško je odgovoriti na to pitanje. Rekao sam da platforme generalno, ove globalne platforme, posebno u ovoj utakmici koja predstoji, jer trenutno je
5 velikih korporacija ulazi u taj posao. Tu će sigurno biti prostora za manje zemlje i manje kinematografije. I to se već pokazuje. Jako su prisutne serije iz Poljske, Ukrajine, naravno, dobro, Rusiju ne mogu da računam u malu, ali recimo ima rumunskih serija, mađarskih. I sa te strane tu jeste naša šansa, ali ja isto tako mislim da i nadam se da će se napraviti neka platforma na srpsko-hrvatskom jeziku, gde ćemo se makar iz ovog nekog našeg 8-milionskog tržišta proširiti na 20-milionsko tržište. Pa možda, ne znam, slični su nam problemi na Balkanu, da recimo možda napravimo neku balkansku platformu i tako dalje. To su sve neke ideje koje bi bile dobro došle, gde bi mi prosto mogli da komuniciramo sa širim tržištem. Tako da, rano mi je da ja sad mogu da odgovorim na to pitanje. Svakako da je to jedna velika mogućnost za sve nas. Pa dobro. Ljudi, ako je to, ako nemate nekih dodatnih pitanja, Bjela će biti sa nama u Viskontiju, pa vi ga zaustavite i pitate, ovo sam hteo još da te pitam, ovo sam zaboravio i to. Mnogo ti hvala. Ja mislim da je ovo bilo zanimljivo i drago mi je da si opet tu. Bilo je vrlo politički korektno sa nekoliko, što bi rekli... Za koje si ti kriv? Da ne, pošteno, ja volim da to, ja sam preduzetnik. Hvala vam puno, na ovome završavamo, zahvaljujem se... Hvala.